Vino je ovako, laganije, gospodin, jer rakija, to je duže tako se to piće. Kad vidim da neko u sred Srbije naručuje viski, mene oči zabole koliko ih zakovrnem u stranu. Naravno, od dobre rakije nema ništa bolje, ali kako da znamo da li smo stvarno dobili kvalitetnu rakiju ili smo naleteli na neku tešku hemiju? Ne mogu da pijem pošto vozim, ali mogu da pitam. Možeš da probaš što više rakije da bi znao šta je dobro, a šta nije. Ako izbjegavamo da probamo i tu kao lošu rakiju, nećemo znati šta je dobro. Tu već treba malo i treninga i edukacije. Bilo kog da je voća, ne sme da miriše cela soba kad je, kad je probate. Ako rakija ima jako intenzivan miris, na kajsiju na dunju, verujte, stop. Hemija. Verovatno je neka, nešto od dodataka rađeno. Drugo, rakija ne sme da bude slatka. Ako je slatka, onda je dodat šećer u njoj. Znači, treba da bude karakteristična za onaj tip voća kog je napravljen. Znači, dunja je blago kiselkasta sa blagom aromom. Dunje, kakav je sam plod dunja. Dove se ponovo rakiju i kao, to ti je ta, nije brate to ta. Ajde sad ti ovo lepo da vratiš da ne bi napravio skandal. Jel' tako? E, to je to. Da li je istina da kad je rakija prirodna prava, od nje nema šanse da se dobije mamurluk? Pa, makoliko pili. Teško, teško, to jeste istina. Pogotovo kod rakije koje su odležale u hrastovim buledama duže, duži vremenski period, ta glavolja je dosta, dosta manja, iako je. Nema kvalitetne rakije bez kvalitetnog bureta. Ne možem staklo i u plastici nikada dobije ono, ni ukus, ni šmeka u drvenom buretu. Ali opet kažem, treba umereno. Ljudi koji prave rakiju, da li obavezno moraju i da je piju da bi znali kako ide proces? Pa ja ne znam kako neko može da napravi nešto dobro da to ne proba. To je isto kao da pitate kuvara dobrog da li on kuva, da ne proba ono što je skuvao, tako isto i ovo. Da li ti voliš da piješ rakiju? Ja slabo pijem rakiju, a više sam za vino. A vino je ovako laganije, gospodin, jer rakija, to je duže tako se to piće. A jesi čuo za ono što kažu za vino, pi ti, stići ću te ja? Jeste, jeste. Je li to tačno? Tačno, jeste. Degustacije su takođe poželjne s obzirom na to da se mora znati šta se proizvode u toku godine, mora i da se proba, jel? Opet, to se sve radi profesionalno, nije to onako kako ljudi zamišljaju da se sedne pa da se pije po ceo dan, da bi da se probalo. Da ste već u podne pijeli. Ne, daleko toga. Često kad je tehnolog prisutan prilikom proizvodnje, naravno, svi vozimo i kola i imamo neku određenu dozu odgovornosti. U saobraćaju, naravno, to se sve ispljune da kažemo. Definitivno ne možemo 10-15 uzoraka zamislite da se sve to pije. Da se bili sve to pijani, proguta. Da, da se proguta, to bi bili bi pijani po ceo dan. Kako treba da se pije rakija, po tvojom mišljenju? Rakija treba se pije sa uživanjem, da se lagano degustira, da se upari sa nekim lepom hranom, da se uživa, da se podeli neki lepi trenuci sa prijateljima. Rakija se pije lagano. Znači, rakija se uživa, rakija nije piće koje se pije na eks. Znači, treba da uživate u njoj, da se pije lagano i sa vodom, da kažemo, polako, pijuskate rakiju. I da hrana kažemo, kao podloga. Hrana kao podloga. Rakija je inače aperitiv. Pre jela valjalo bi popiti neku voćnu rakiju tipa Vilijamovku, Kajsiju, Dunju, pre ručka. Posle ručka i uz neke kolače bi trebala neka stara šljivovica iz hrastovog bureta, odležala nekih 3 do 5 godina, onako dežestivno više. Može dobra rakija da bude jeftina? Pa ne može. Ne može da bude jeftina. Rakija, znači, naša rakija se pravi isključivo od dunje, od voća i ničeg drugog nema. Znači, nama je potrebno 12 kg zdravih i zrelih plodova za 1 litar rakije. Ili 10 kg dunje za jednu bocu od 0,75.
koliko košta kod vas rakija? Kod nas je rakija 4000 dinara. Što se tiče kupaca ima i naših istanaca i naših ljudi koji žive preko, koji prepoznaju kvalitet. Naš brend je rakija Potpis. Imamo 4 vrste rakije, šljiva, kajsija, veljonka i dunja. Cene naših rakije su od 1500 do 2500 dinara za 0,7%. Naravno, ako je jedinstveno, mora i etiketa da bude jedinstvena. Nudimo više vrsta rakija, rakija od kajsije, rakija od dunje, rakija od viljamovke, rakija od jabuke i rakija od šljive, koja je odležala u hrastovim buradima iz 2018. godine, je trenutno puštena u prodaju. Vidim da imate zanimljiva imena rakija. Da, imena imaju naravno simboliku. To su imena iz porodice. To su sve žene u mojoj porodici koje su zaslužile da nose imena rakije. Tako da... Možda neka žena zove sada. Da, moguće. To su babe, tetke, prababe. Tako da, eto, one su se našle na flašama i poprilično interesantno je ljudima što je to takva priča i takva simbolika. Da li su i one pomagale na neki način u pravljenju rakije kod vas? Nisu, sem bake moje. Ona je nasledila jednu parcelu na kojoj je posađen naš šljivik, naš voćnjak. Od nekih 350 do 400 stabala šljive imamo na toj parceli. Tako da je simbolika odatle počela. Razmišljao sam kako brend da postavim, kako da nazovemo, da kažemo, brend rakije. I onda se setio zašto da se ne zove rakija od šljive po babi. A kako se zove baka? Milika. To jest Milica je pravo ime, ali je deda onako iz Milošte zvao Milika. I onda sam ja stavio rakiju od šljive se zove Milika. Onda sam drugu rakiju od viljamovke stavio po drugoj babi Ljiljana. I onda je tako krenulo sve jedna rakija nosi ime iz porodice. A što se tiče cene, da li dobra rakija može da bude jeftina ili nema šanse? Vidite, obično rakiju upoređuju sa viskijem, što je po meni poprilično neuporedivo. Ovo se pravi od voća, ovo drugo se pravi, viski se pravi od žitarica, jel? Pa računajte negde od 10 do 15 kg voća za liter rakije. Vrlo je prosta računica, ne može da bude jeftina, skupa je jako proizvodnja. I koliko koštaju vaše rakije? Moje rakije košta od 1450 dinara do 1700, u zavisnosti od vrste. Mi smo destilerija Sekulić iz Sremske Kamenice, bavimo se isključivo proizvodnjom rakije od Dunje pod brendom Racka, zato što imamo 5000 stabala Dunje u vlastitoj proizvodnji i bavimo se isključivo time, znači ni jednu drugu rakiju ne proizvodimo sem rakije. Pa čega volim rakiju? Zato što znam da je napravljena od čistog voća bez dodataka kakvih aroma i šećera. Iskreno da kažem, i kada se popije, nemate ni glavobolje, nemate ničega, jednostavno uživate u tome.